a Dimić od malo čas na parketu, Jenkins i Branko Lazić pravo na našu komentatorsku poziciju, a na kraju se sve dobro završilo. Evo nas kako je samo probao. Odličan ponovo u odbrani Lazić, ali mu je pobegla lopta. Stradala je sad i publika koja sedi u prvom redu. Ivan Bekijarev, čuveni glumac, je dobro prošao. Lazić koliko je povredio koleno. Da vidimo sada dalje šta se dešavalo. Lazić je oteo tu loptu, ona pobegla u aut posle ovog sudara. Pogledajte, ovde se sapleo. Dekolo se ne žuri, da bi Zvezdi ostalo tek 2-3 sekunde. Zna ovako i voli dodati iza leđa. I sada mogao je da sačuva svežinu Kopone, Noleson, Lazić zakucao se klaver u njega, fantastično reaguje Jenkins, Lazić, naravno da se bacio za ovom loptom, nije, kojim je Barcelona ispunila bonus.